67. Međunarodni Beogradski sajam knjiga održat će se od 19. do 27. oktobra 2024. godine. Tradicionalno okuplja zaljubljenike u pisanu reč i jedno od najznačajnijih kulturnih događaja ne samo u našoj zemlji Srbiji, već i u regionu. Najveći književni i kulturni događaj, 67. Međunarodni Beogradski sajam knjiga, održat će se na Beogradskom sajmu od 19. do 27. oktobra pod sloganom Reč je slobodna. Tom prilikom predstavit će se više od 400 izlagača, kako iz zemlje, tako i iz inostranstva. Predstavit će se izlagači iz Italije, Grčke, zatim Belorusije, Turske, Tunisa, Crne Gore, Konga, Maroka i iz mnogih drugih zemalja. A posetioce, pored bogate ponude, očekuje i zanimljiv i edukativan prateći program. Posetioci će imati priliku da učestvuju u brojnim diskusijama sa stručnjacima iz ovih oblasti i da prisustvuju stručnim predavanjima. Sa sajma knjiga posetioci će otići bogatiji za neko novo iskustvo, to je sigurno, a imaće priliku i da po najpovoljnijim cenama obogate svoje biblioteke sa nekim od najnovijih naslova, kao i sa antikvarnim knjigama. Ovu jesenju manifestaciju sa nestrpljenjem iščekuju kako najmlađi posetioci, tako i stariji, a posebno ljubitelji književnosti, jer će 67. Međunarodni Beogradski sajam knjiga na jednom mestu da okupi sve ljubitelje knjige kao i sve profesionalce iz ove oblasti. Svaki Beogradski sajam knjiga iznova otvori nova pitanja, podstakne na razmišljanje i što je najvažnije, podstakne na čitanje. Pitamo akademika Dušana Kovačevića, a i predsednika Upravnog odbora Međunarodnog Beogradskog sajma knjiga, da nam kaže nešto više o predstojećem sajmu. Pa pre svega želeo bih da kažem da mi je čast i zadovoljstvo da najavim ovogodišnji 67. sajam knjiga. Posle one dve godine korone i otkazivanja sajma, prošle godine sajam se vratio u neki svoj stari dobri tok. Ove godine očekujemo da će biti više od 400 izdavača iz Srbije, regiona i sveta, tako da će se sajam održati u punom sjaju, kao što smo nekad bili posetioci ili učesnici sajma. Očekuje nas to da je ove godine gost, počasni gost Kuba, da ćemo se upoznati sa njenom literaturom i da ćemo imati prijem za većinu učesnika koji su najavili. Znači, kroz sajam će proći verovatno oko 200.000 posetilaca, uglavnom ono što me isto tako raduje, mladih ljudi. Nije istina da je knjiga nestala i da se ne čita. Naravno da ovi moderni mediji su je u mnogome zamenili, ali kada vi vidite tih nedelju dana silne mlade ljude, onda se vrati vera u književnost i u knjigu. Znam da će doći i mnogi pisci iz Evrope, ne kao počasni gosti, nego kao prijatelji sajma. Njih je sigurno jedno 20. I mi ćemo imati posebne konferencije, posebne panele i posebne razgovore. I sajam je za mene nešto što je bila velika radost u svoje vreme. Počasni gost 67. Međunarodnog Beogradskog sajma knjiga je Republika Kuba. U centralnom delu Beogradskog sajma knjiga u Hali 2. Kuba će predstaviti svoju tradiciju i kulturnu raznovrsnost. Dela naučnika, pisaca, pesnika i umetnika. Ekipa televizijske emisije i videoportala www.srbijaworld.info imala priliku razgovara s ambasadorom Kube u Srbiji, Lady Ernesto Rodriguez Hernandezom. Povodom Međunarodnog Beogradskog sajma knjiga pitamo šta za Kubu znači predstavljanje na Međunarodnom Beogradskom sajmu knjiga u Beogradu. Sí, muchas gracias por el interés en la participación de Cuba en esta. Mnogo vam hvala za na vašem interesovanju vezano za učešće Kube na ovom novom izdanju Međunarodnog sajma knjiga u Beogradu. Mi ćemo imati jednu veoma brojnu delegaciju koja će doći u Srbiju, 19 osoba na čelu sa Ministarstvom kulture Kube i predsednikom Kubanskog instituta za knjigu. Isto kao i ovde u Srbiji, na Kubi postoje zaista velika očekivanja vezana za učešće Kube na sajmu knjiga u Beogradu, kao što se spomenuli, ovaj prvi put da je Kuba zemlja počasni gost ovog važnog sajma gde slavimo knjigu.
Šta sve možemo očekivati na Međunarodnom Beogradskom sajmu knjiga? Na štandu Kube u hali 2 Beogradskog sajma. Tendremos un stand. Imaćemo jedan veliki i široki štand gde će biti predstavljene knjige kubanskih autora koje su za ovu priliku posebno prevedene na srpski jezik i takođe na štandu ćemo imati i deo određen za razne umetničke i kulturne aktivnosti. Očekujemo da će biti živo na našem štandu, imaćemo dakle predstavljanja knjiga od strane naših poznatih pesnika i pisaca koji su mnogi od njih dobitnici važnih nagrada na Kubi i inostranstvu. Neki od njih su znači tradicionalni poznati ustaljeni pisci i pesnici sa Kube, ali takođe imat ćemo i mlade autore koji su se takođe ranije predstavljali na nekim međunarodnim i domaćim događajima. I ovo će biti prilika da srpska publika da se upozna sa delima naših autora na srpskom jeziku. I takođe je planirano da svaki od ovih pisaca i pesnika na štandu ima određen prostor za promociju svojih dela. Takođe na štandu ćemo imati organizovanu izložbu o epici kubanske revolucije. To je jedna veoma važna izložba fotografija. Sigurni smo da će ova izložba da privuče veliku pažnju svih posetilaca, jer fotografije su zaista velikog, visokog kvaliteta i prikazuju detalje iz kubanske revolucije, o nekim vođama naše revolucije i susretima i odnosima koji su oni imali sa ostatkom sveta. Takođe, na našem štandu imat ćemo i našeg jednog veoma poznatog svirača trube, koji svira tradicionalnu, popularnu, savremenu kubansku muziku na trubi, a i takođe u delegaciji Kube će biti jedan pijanista za kog se nadamo da će imati priliku da predstavi svoje umeće u Nišu. Takođe, u našoj delegaciji i na štandu takođe će biti prisutne i dve izdavačke kuće. Jedna od njih je Artex, koja pripada Ministarstvu kulture Kube i bave se izdavanjem knjiga, diskova i ostalih izdanja. A takođe, pored Artex, biće i druga izdavačka kuća, Sigma Tel, koja se više bavi digitalnim izdavaštvom. I naravno, mi očekujemo da izdavačke kuće iz Srbije slobodno stupe u kontakt sa našim izdavačkim kućama i iskoriste priliku na ovom sajmu. Koje će aktivnosti imati Kuba tokom trajanja Međunarodnog Beogradskog sajma knjiga u Srbiji? El ministro de cultura de Cuba también visitará universidades, fakultades universitarias donde impartirá. Takođe, naš ministar kulture će imati i odvojeni program gde će posetiti nekoliko fakulteta u Beogradu, držati predavanja i organizovati susrete sa studentima. Takođe, ministar kulture Kube će posetiti tri muzeja: Etnografski muzej, Muzej Rakije i Muzej knjige i putovanja Ad Ligat. I takođe posetiće i grad Smederevo. U Smederevu će ovi naši muzičari, trubač i pijanista imati svoje nastupe, a u Smederevu takođe će biti organizovana jedna izložba. Takođe u Smederevu će se organizovati i čitanje poezije ovih kubanskih pesnika. Postoji mnogo interesovanja za učešće Kube, mnogi bi želeli da ugoste neke članove naše delegacije, ali nažalost to neće biti moguće. Sajam traje od 19. do 27. i za to vreme ćemo biti tu. Interes u Srbiji je veoma veliki od strane raznih institucija, prijatelja Kube ovde u Srbiji, od strane javnosti uopšte, da se organizuju dodatne aktivnosti, ali to neće biti moguće praktično, program imamo. Takođe se zahvaljujem Ministarstvu kulture i sajmu na svoj pomoći u vezi sa pripremom učešća Kube na sajmu knjiga. Osim predstavljanja autora sa Kube, ovogodišnje zemlje počasno gostuje programa koje organizuju izdavači i izlagači. Tokom 9 sajamskih dana biće organizovano na desetine tribinskih programa u čijem fokusu su različite teme. Gosti programa iz inostranstva biće i Toni Parsons, Velika Britanija, Nataša Rogelja, Slovenija i David Ungner, Guatemala, Amerika. Tokom 9 sajamskih dana čitaoci će moći da po sajamskim cenama obnove biblioteke najnovijim naslovima domaćih i inostranih izdavačkih kuća, ali uvek aktuelnim klasicima srpske i svetske književnosti ili antikvarnim knjigama. Koncept Beogradskog sajma knjiga ostao je nepromenjen. Bazira se na predstavljanju savremene domaće i svetske izdavačke produkcije, književnoj publici i široj javnosti. Pored Kube, zemlje počasnog gosta na 67. Međunarodnom Beogradskom sajmu knjiga učestvuju Bjelorusija, Bosna i Hercegovina, Republika Srpska, Grčka, Italija, Iran, Kongo, Maroko, Nemačka, Rumunija, Rusija, Tunis, Turska, Ukrajina, Hrvatska i Crna Gora. Osim predstavljanja autora sa Kube, ovogodišnje zemlje počasnog gosta i programa koje organizuju izdavači i izlagači tokom 9 sajamskih dana,
biće organizovano na desetine tribinskih programa, u čijem fokusu su različite teme. Tribine su posvećene domaćoj i stranoj poeziji i prozi, prevođenju, kritičarskoj i teorijskoj misli, izdavaštvu, novim formatima knjiga, pirateriji u digitalnom okruženju. Međunarodni Beogradski sajam knjiga ove godine će biti organizovan pod sloganom Reč je slobodna, uz učešće više od 400 direktnih izlagača iz zemlje i inostranstva u halama 1, 1A, 2A i 4 Beogradskog sajma od 19. do 27. oktobra 2024. godine. Radno vreme 67. Međunarodnog Beogradskog sajma knjiga je od 10 do 20 časova. Dobrodošli!